Pazi ovako, sve više po gradu novih motora. I danas želim da pričam na tu temu. Dve godine star, ne više. I sad je moja priča zašto je isplativije kupiti nov motor nego polovni. I okej, mogu da krenem sa celom pričom kao što sam rekao u uvodu, danas pričom o kupovini novih motocikala. Tačnije, zašto je isplativije kupiti nov, kome je isplativije naravno, za koju ciljnu grupu, šta je downside, šta je good side, ono, stavit ću sve na papir i objasnit ću, to jest izložit ću činjenice, argumente za to. A možda skočimo i do Royal Enfield. Možda. I, pošto nisam više na motoru, tačnije na Vespi, da se vratim na ovu priču. Ovo je neki plan i spisak kako da idem. Kako se toliko prodaju novi motocikli. Uzet ćemo za početak jednu priču vojnog kuma koji je prodao svoj motor, uzeo 4000 evra i razmišljao šta da kupi novo. Nije imao nekog velikog izbora i za svaki polovnjak treba da se baci još malo keša u sređivanje i dotezanje tog polovnjaka, pa se odlučio za nov motor. Taj njegov video je dao meni inspiraciju da snimim zašto većina ljudi se odlučuje za nove motocikle, a ne stare. Nov je od 6 do 7.000 evra. Uzet ćemo tu kategoriju ovih Kineza Yang Zhong Minga i Ku Jie Minga Motosa. Top top među njima je CF. Indice ne želim da mešam jer ja imam posebnu emotivnu konekciju sa Indijom, tako da ako je meni, po mom mišljenju, a pričat ću to malo kasnije, ako je po mom mišljenju Kina ovde, Indija mi je ovde. Tako da, se vratim ja na ovu priču. 6 do 7.000. Vi za kupovinu novog motora trebate da puknete samo 30%, što je 1800 evra. 30% učešća. Posle plaćate ratu, koja je uglavnom negde oko 60 do 70 evrića. Na tu cenu ide vam 12% kamate. Po mojoj nekoj računici, to je 504 evra. Ako kupite motor na kredu, tačnije na lastiš, vi dajete banci 504 evra. Pošto je kamatna stopa na kupovinu novih vozila 12%. Ukoliko grešim, nek ljudi iz banke ili iz tih kredita pišu dole. Što na kraju vas košta? Motor od 6000 košta vas 6504. Što je potpuno okej. Dok sam ja radio kao prodavac, ja sam ljudima istu priču pričao. Druže, daš lepo, uzmeš na kredu novo vozilo. Ukoliko kupujete polovno, vi imate opciju samo lakog, brzog cash kredita, gde je na 5 godina kamata, ja mislim, oko 40%. Oni vas furaju na foru da je to 12%, ali je 40%, verujte mi na reč. Idemo na polovne, je 2 do 3.000 evra. Da kažemo da kupite, eno, onu moju Teneru, da kupite CX-a, da kupite Afriku Twin, one čak i 4.000. Znači, uzeli smo ove, 2 do 4, na primjer, moja Tenera je 1900 i sa, opa, i sa ovim troškovima poreza i prenosa, bit će hiljadarka sigurno, tačnije, bit će još 100 evrića, to je 2000 evra. Vi u svaki, ali svaki polovan motor imate ulaganje od 1000 do 2000 evra, što vam u, onako, na kraju dođe 3-4 hiljade, non stop ste kod majstora, non stop imate nekih problema, uvek nešto zeza, pošto je opet to star motor, to je 20, 30, u nekim slučajima čak i 30 godina, star motor već je prešao
60, 70, 80, nekad i preko 100.000 km, a ukoliko želite da taj stari motor dovedete do savršenstva, onda idemo na full restauraciju, a full restauracija po mojim nekim cenama i po nekom mom proračunu, ukoliko radite sve, ali bukvalno sve, lanac, španere, ventile, glavu, karike, sve, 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 plastifikaciju rama, promjenu ležajeva, svakog semeringa, pretresanje cele instalacije, nove neke delove, hromiranje nekih starih delova koje su, eto, u lošem stanju, to vam izleti 5-6 tisuća i to sve zavisi ko vam radi. Onda dođete za ovaj stari motor da bi doveli u novo stanje kao ovaj, to dođe 8 do 9.000 eurića. Naravno, ovo je mnogo kvalitetniji od ovog kineskog recikliranog smeća, ali opet, vreme, cimanje sa majstorima, evo ovde, problemi sa majstorom Miletom, to sam napisao, vi to imate. Što do kod novog motora, imate samo skupi servis, tipa 100-120 evrića je da vam, eto, puste ulje i stave 2 litra novog ulja. Ali opet, novi motori su nekoj kategoriji ljudima dosta jeftiniji, isplativiji i logičnije rešenje nego polovni. E sad, da pređem ja na ove druge, tačnije na ciljnu grupu ko kupuje nove motore, a ko kupuje polovne motore. Nove motore kupuju obični ljudi, verovali ili ne, ali verovali ili ne, sam lepo rekao, verovali ili ne, obični ljudi. Šljakeri, everyday. Čovjek je imao polovan motor, kao što sam malo pre kazao, imao polovan motor, prodao za 4000, ima za učešće i preko učešća, i posle na platicu 50, 60, 70 evrića i nije nešto kao puno, toliko čak plaćamo i za mobilne telefone, tako da obični ljudi uglavnom kupuju nove motocikle do 6-7 hiljada evra. Drugi na mom spisku su mlađi likovi. Pa zašto oni? Zbog toga što je to prvi motor i treba im sigurnost. Uglavnom, ovi proizvođači koje sam napomenuo imaju te 125 kubika, A1 kategorija, idealne, lagane motocikle, čak su i 3-4 hiljade novi, što je mnogo više isplativije nego polovni od 1500. Pazite, ovdje imate 3 nov, a 1500 polovan, gde je upitno kakav je. Tako da, druga ciljna grupa je mladež, ili ti mlađi likovi, ili ti 125, a jedan kategorija. Treća kategorija je BG publika, ili ti ljudi koji nisu ljubitelji motocikala, već motore koriste iz praktičnih razloga. Jeftinije i lakše se provuče kroz gužvu. Tako da, većina ljudi koji žive u Beogradu i u većim gradovima gde je ogromna gužva, odlučuju se za motocikl. I onda, kad već kupuju, kupe novi, daju malo učešća, kreda, velika većina tih novih motora koje vi vidite na ulicama su na lastiš. Znači, nisu full plaćeni, to je lastiš, sine. Ali da se ja vratim na ciljnu grupu polovnjaka, to su ljubitelji. Strastveni bajkeri, ljudi koji jednostavno vole Super Teneru 750, koji vole Afriku Twin i bez obzira što je ona 4-5 hiljada eurića, oni to vole, jer to je njihova ljubav. Ja sam jedan od njih. Kao što kaže ona narodna pesma, ja sam jedan od njih. Ja sam 2.150 sumića eurića dao za matoru babu CX-a koja nije palila. Kupio sam motor koji nisam znao da li uopšte radi, a platio sam ga 2.150. Za to sam lagano mogao da dam učešće i da kupim novi motor, ali ne, ja sam ljubitelj. Ja nisam običan vozač motocikla, ja sam ljubitelj. I to onaj strastveni. Druga kategorija, nema keša. Što opet sada je meni upitno, jer ako nemate keša, ljudi koji nemaju puno keša, žele motocikl, odlučuju se za kupovinu polovnih, ali danas ni polovni više nisu jeftini, tako da ako imate
1900 evrića za moju super teneru 750, pa onda imate i za učešće da kupite vogue. Ova kategorija nema keša, su mi ljudi koji imaju malo keša, ljubitelji su, pa kupe teneru, a imaju kući garažu, pa onda malo oni čačnu, pa to ih malo košta, a žele opet sigurnost i taj kvalitet materijala koji ovi novi ni blizu nisu. I onda to je, ajde da kažemo, ta grupa ljudi, ali generalno ljudi koji nemaju keša kupuju na kredu, tako da opet ova kategorija je više ova nego ova, ali okej. Okay. Zadnja grupacija na mom spisku su ljudi koji imaju baš puno keša. Ali oni su malo specifični. To je čovek koji ima puno keša i želi stari motor i želi full restauraciju. Ali ti ljudi kupuju određene modele, kao što je Africa Twin, Super Tenera možda, da, CX, sve R-ove kod BMW-a, R45, R65, R50 kroz 5, R25. Oni to jednostavno žele. Znaju da je retko, znaju da ih nema puno. Naprimjer, Triumph Bonneville, Norton, Ja sam upoznao čoveka koji je dao brdo keša za Cindapa. I onda, ti ljudi znaju da je to jako retko i da to ne postoji više nigde i oni kupuju tako stare modele, plaćaju 3, 4, 5.000 evra, Honda Monkey, na primjer, plaćaju taj cash i plaćaju full restauraciju, jer oni žele da to imaju. Imaju brda cash-a i onda žele da taj stari motor imaju u kolekciji. Tako da, jednog dana, ovi polovnjaci, koje smo mi pre 5-6 godina bacali, pa sad dižemo cene, ne znamo ni mi sami zašto, i bacit ćemo ih bud zašto, jednog dana, tipa za 10-20 godina, bit će skupi kao kuća. Ali ne znam što sam snimio gore krov. Ok, napričao sam se ja dosta ovog teoretskog dela. Sedam na Vespu i idem do Novog Beograda čisto da vidim novog Himalajana i da pitam kakvi su uslovi za kreditiranje. Ništa ozbiljno, samo se raspitujem. Poštovanje. Ništa najbolje. Kako ste? Evo, nije loše. I? Evo, radim. Da. Kako sam? Poštovanje. Jo. Dobro, mi je. Izvoli. Treba mi par informacija. Ajde. Nema da li ti možemo... Snimam. Ne, znam ko da. Da. Gledaj ovako. Pričam na temu o kupovinu novog motora, kako isplativije nego polovan. Dobro. Brand mi je Royal Enfield. Dobro. Himalayan. Dobro, novi. Novi. Dobro. 450, izvijem. Dobro. Cena? Zavisi od 5.900 do 6.400. Dobro, zavisi od paketa, skiplate-a, crash bar-ova. Ovo je, jeste, da li žica, da li onaj tubeless i ostalo, sve zavisi. Znači, Ok, jako zanimljivo, ali ne tema za ovaj vlog, dobro, već za neki sledeći. Dobro. Zbog lakše obračuna, 5.900, kreda. Ima sve, dobro. Učešće? 30% minimalno. 30%, to je 1800. Da, da. Snimam, izvini, pa... Najpogodnija varijanta 5900. Dobro. Učešće od 30% ti je 1770 evra. Dobro. Na 3 godine, mesečna rata 126 evra. 126? Jeste. Na 3 godine? Na 3 godine. I 3 godine je moj. 3 godine. Koliko garancija? 3 godine. 3 godine garancija, 3 godine garancija. Odlično. Kaži mi servis, mali servis. Kod vas? Koliko? Sve kod nas. Znači, prvi servis ti ide na mesec i po dana datuma preuzimanja ili 500 km, u zavisnosti šta pre nastupi. Okay. Ako je mesec i po dana, ide zamena ulja, filter ulja, radni sat. Ako je mesec i po dana i 500 km, imaš ulje, filter ulja, dva radna sata, jer se na njima radi štelovanje ventilu. Dobro. I motor mora da dođe, da ostane, da se ohladi, da bi se radilo suštavno štelovanje ventila. I tu imaš dihtung isto, još jedan.
kod ventila koji se menja. Dobro, cena? Ovo je, ajde ovako, znači 6400 i ovo je oko 4, to je 10 i filter ulja i moja... Stotinu kino što evra? Pa recimo 120, 130 evra, tako. Okej. Okay. Hvala ti puno. Sve si rekao što sam znao i što sam spomenuo, ali okej, okay, trebalo mi je potvrda. Trebalo mi je potvrda stručnog lica. Da, da, i mog drugog omiljenog brenda. Eto, drago. E sad, pošto sam bio u katastrofa gužvi i nisam mogao da snimam dok sam vozio do Rakovice i nazad, za kraj cele ove priče, tačnije ovog videa, želim da kažem da postoje još dve stvari, a to je onaj emotivni deo, gde je neko stvarno vezan i stvarno želi Super Teneru, Hondu CX i zna da ima još par komada u voznom stanju i želi da je kupi i da je vremenom, kada ima vremena i novca, sredi i ponovo vrati taj stari sjaj, jer taj kvalitet više nikada nema šanse više da se ikad proizvede. Bar, tako mislim, možda premium brendovi, ali ovo više ne. E. A i druga stvar? Druga stvar je da sam izvalio da pričam 16 minuta i 30 sekundi. Druga stvar kod cele ove priče je da su nekada motori bili teže dostupni, sada su mnogo lakše. Zbog uvoza imamo toliko i toliko brendova, i to je kraj. Ja bih ovde završio. A vi, ukoliko bilo šta nisam rekao kako treba ili sam propustio, pišite dole u komentarima. Eto, čisto da svi mi čujemo šta masa misli. Da li je stari ili novi motor. Ali, ovako. Ja sam da imam ovako jedan stari, evo, jer je on prelep, jedinstven, samo moj. I ja ga čačkam za svoju dušu i jedan novi, koji je za svaki dan.